zašto je bez obrazloženja otišao iz srpske politike. Kako mu izgleda ekonomska politika njegovog naslednika Siniše Malog? Da li bi i on delio novac iz helikoptera kao Bajden i Vučić? I kuda će nas odvesti besomučno globalno štampanje para? Dušan Vujović posle 3 godine ćutanja. Oko 18.20, prvi program RTS-a.